Teroristički napad u Briselu u kojem su dva državljana Švedske izgubila život pokrenuo je debatu o tome koliko su belgijske vlasti naučile lekciju iz prethodnih napada koji su imali desetine žrtava. Mogući povratak islamističkih terorizama brine i druge evropske države. O tome razgovaram sa našim dopisnikom Dušanom Gajićem. Dušane, dobro jutro. Posle napada u Belgiji i Francuskoj, koji su naredni potezi vlasti? Pa vidimo da su posle ovih terorističkih napada i pojačane pretnje, posle serije prijava lažnih srećom o bombama na aerodromu u Francuskoj i drugim sličnim događajima, da je jedan od prvih reakcija i refleksa zemalja da pojačaju granične kontrole i to na mestima gde obično ne bi trebalo da ih bude, dakle unutar slobodne zone Šengena. Čitav niz zemalja je uveo ove privremene pogranične kontrole upravo zbog tog pojačanja rizika od terorizma i pravila to dozvoljavaju na 6 meseci i sa mogućnošću da se one obnavljaju, ali pitanje je koliko zapravo to može da bude odgovor na ovaj problem. Osim toga, juče sastanak ministara unutrašnjih poslova Evropske unije, unutar toga grupa zemalja sastanak upravo o pretnji mogućoj i rizicima od terorizma, sve to i u svetlu sukoba na Bliskom istoku kao pokušaj bolje koordinacije između zemalja članica Evropske unije. A ovde u Belgiji konkretno trauma od koje su izazvali teroristički napadi 2016. je još uvek sveža. Tada je 32 osobe izgubilo život u dve eksplozije na aerodromu i ovde u centru grada. Suđenje za te terorističke napade je završeno tek pre mesec dana. Mnoga preispitivanja su bila prisutna ovde o tome koliko su propusti bezbednosti i propusti vlasti doveli do toga da ovi napadi ne budu sprečeni. I sada ovaj napad od ove nedelje, srećom mnogo manje u obimu, pokreće preispitivanje i pitanje o tome da li su neke stvari mogle da budu drugačije sprovedene od strane belgijskih vlasti, jer Abdesalem Lusaud, koji je državljanin Tunisa, boravio je nekoliko godina ovde ilegalno u Belgiji, a njegovo putovanje po Evropi je zaista neverovatno. On je najpre stigao na Lampeduzu, u Italiju iz Tunisa, zatim u Švedsku, gde je boravio takođe nelegalno 2 godine, neko vreme i u zatvoru, ponovo u Italiju i zatim ovde u Belgiju, sa upozorenjem italijanskih vlasti da predstavlja pretnju radikalizacije, odnosno pretnju za terorizam. Njegov zahtev za azil odbijen je 2020. godine i on od tada nestaje praktično za belgijske vlasti, ispod radara, kako se to kaže, ali istovremeno vodi paralelni život ovde u Belgiji, nedaleko od mesta na kojem nije uspela da mu se uruči potvrda, odnosno naredba o napuštanju belgijske teritorije. On je živeo sa partnerkom, imao je ćerku, partnerka je vodila frizerski salon. Reklo bi se jedan normalan život sve do momenta ove nedelje kada se odlučio za napad u kojem je dvoje ljudi izgubilo život i to, dakle, pokazuje neusklađenost između različitih nivoa vlasti, nedostatak koordinacije i informacija. To je ono o čemu se intenzivno ovih dana govori ovde u javnosti. Kako će pretnja terorizma uticati na politiku Evropske unije prema migracijama? Pa upravo ovaj primer o kojem govorimo pokazuje da postoji problem u tome kako se tretiraju oni čiji je zahtev za azil odbijen. I podaci ovde antiterorističke službe belgijskih vlasti pokazuju da trenutno u Belgiji ima najmanje 17 osoba sličnog profila kao i Tunižanin koji je počinio teroristički napad, koji ilegalno borave ovde, a za koje vlasti smatraju da postoje rizik da bi mogli da se upuste u neku vrstu terorističkih aktivnosti. I to sad vodi i do pritiska da se na evropskom nivou promene zakoni o migraciji i azilu. Paket novi migracione politike i azila je usvojen između zemalja članica, a sada bi trebalo da se pregovara u parlamentu. Važan deo tog paketa je takođe
upravo odredba regulativa o strožijem tretmanu onih čije zahtev je za azil odbijen i koji bi trebalo ekspeditivno i obavezno da budu vraćeni u zemlje porekla. I sada Evropska komisija i neke zemlje članice traže da se ta regulativa usvoji. Pitanje je koliko bi i ta regulativa mogla da pomogne u nekim od ovakvih slučajeva. I ono što se navodi kao sporno je, i zbog čega neki u parlamentu oklevaju da to podrže, je ne ugroziti prava onih koji ne predstavljaju nikakvu terorističku pretnju, a drugi problem je što ekspeditivno i brzo vraćanje onih koji nelegalno borave podrazumeva i saradnju zemalja u kojoj bi oni trebalo da se vrate. Tako da sve to skupa, ta kombinacija pitanja azila, migracija i pretnje terorizma pokazuje da u ovoj oblasti nema, nažalost, lakih i jednostavnih rešenja. Da je situacija prilično složena. Hvala Dušane mnogo na svim informacijama.